našli u Noj Moto Vlog. Pošto je jako loše vrijeme i samo čekam kad će da rokne kiša, danas sam planirao da uradimo mali review motora. Čisto da vam pokažem nešto šta sam ja radio na njemu, šta nije bilo kad sam ga kupio. Inače, danas je 1. maj i kad svi normalni peku roštilj, jedu, druže se, ja se vozim naravno. Nisam pametan šta sad da radim. Stvarno nisam pametan. Ako vidimo dan gdje kreće. Ponovo od otporno kućište i onda nije baš svejedno za kamericu da si ona ne pokosi sve ostalo i da me ovaj čičan udari. Ne znam da li da rizikujem, pa da idem da snimamo negde motor. I da odem lepo i to se odradim kod kući. Pa sada malo pobegli na vremena. Tek ćemo da vidimo. Tornado da se spremam, ne znam šta je ovo. Sve ran. Šle sve u kurac. Ovo je vara, znači na lokaciji kad nigde nema, to je zade, nigde nema nikog. Sada ćemo popričati o tome šta sam ja sve radio na ovom motoru. Za početak krećemo od onog što sam prvo radio, naravno, pa ćemo hronološki sve po redu. Prvo sam stavio auspuh koji je sa AliExpressa i njega sam platio oko 50 evra. Ali ako pogledamo odnos cene i kvaliteta, ja sam sasvim zadovoljan, ima jako lep zvuk sa njim. Pogotovo da što je četvorotakni motor, kiša će nam ubiti jednog dana. Ono posle toga, pošto motor nije imao jedan retrovizor, ali nije imao ove migavce donje, tada sam odlučio da kupim retrovizor sa migavcima koji baš i nisu najlepši,
s ove strane su ok, ali njemu baš i ne stoje nešto lepo. Ali to sam najviše zbog tehničkog, da bi imao i migavce, da bi imao retrovizor i ispravne nove. Kupio takve migavce, to jest retrovizore sa migavcima. Posle toga sam kupio kilometar sat, jer kilometar sat nije bio ispravan. Kupio sam moj Koso RX2, pa ja se tako zove, ne znam. I njega sam povezao. Dobijete celu šemu oko povezivanja. Kako povezati, koja je žica za šta. Vi naravno nađete od svog motora ili već znate, ne znam. On je kao univerzalan. I onda ima taj svoj senzor koji se zakači na od kočnice disk i onda tako on meri brzinu, obrtaj meri na onom senzoru od motora i to je to. Posle toga sam pokušao da ofarbam moje pegove kako ne bi kupovao nove, ali to se naravno oljuštilo, što zbog rukavica, što ne znam ja zbog čega, zbog udaranja. Onda je došla, ove trakice su došle za felne. To isto nešto sitno, nešto 1-2 dolara, ne znam koliko je na AliExpressu. A mnogo prolepša izgledi točka i motora samog. Zaboravio sam da sam pre nalepnica kupio sam moj tank pad, koji mi se mnogo sviđa i stvarno nekako popuni taj izgled rezervoara. Pre je bilo samo crvena boja, ničega nije bilo, baš izgledalo prazno i ružno. A zatim sam ovo ofarbao, moram se pohvaliti, to sam farbao, znači nisam niču pomoć tražio, sam sam izvlačio crte, sam sam osmišljavao kako će to da izgleda. Tačnije, šablon sam pronašao po uzoru na Hondu CBR 600, jer i sam svi govore da je ovo kao, mislim ne da je kao, nego jeste kopija Honde, pa rekao da bude do kraja kopije. Znači, ofarbao sam ga tank pad i ostalo mi još u planu. Planirao sam da zamenim nosač tablica, ali no ne može, jedino da se nađe nešto sa stop svetlom bez toga, ali on je zalepljen za stop svetlo, tako da tako mora da ostane. A prethodni vlasnik ga je sekao ovde, tako da izgleda ružno malo, ali šta se radi. Poslednje što sam namestio jesu ovi LED, takozvani plivajući migavci. To su oni koji videli ste vjerovatno na nekim kolima, onako kad se upale, oni pokazuju smer u kojoj se skreće. To kod mene još uvijek ne radi baš u fullu, zato što imam stari onaj izmenjivač i taj izmenjivač previše brzo ih pali i gasi, onda oni ne stignu da lepo onako otplivaju, što bi se reklo. Poslednje što planiram da ugradim, a ovo je krenulo da gram, ovo mi se ne sviđa uopšte. Poslednje što planiram da ugradim jeste karbon folija. Mislim da sam naručio crnu karbon foliju, to je crvenu karbon foliju. Nju planiram tu da izlepim i da vidim još na neka mesta gde bi se to lepo uklopilo. Kako bi to sve lepo izgledalo. Ovde sam iz dosade ugradio kao dve lampice plave, koje inače uopšte ne idu uz ovaj motor jer je motor crven, ali to sam baš onako iz čiste dosade uradio. To si je u zadnji točak i kao izgleda lepo, ali možda kad bi našao crvene lampice bilo bi lepše. Ovaj vizir moram da popravim pod hitno, ili da ga popravim ili da kupim novi. Tačnije, ja sam tražio da uzmem novi, ali ne mogu nigde da ga nađem. Tako da ću verovatno da ovaj lepim ili šta već. Ali sve o svemu snaći ću se. Da, još nešto, kupio sam mu i LED pozicije, jer i pozicije nije imao naravno. I mislim da je to to. Mislim da je to to, stvarno.
test motora, kao test motora, još jednom ponavljam, imate na kanalu Šone San. A ja sam sad samo uradio ono što on nije mogao da vam kaže, to jest šta sam ja sve ugradio na ovaj motor od kad je došao kod mene. Znači, pokušat ću da ubacim sliku kakav je izgledao, kakav je bio nekada kad sam ga kupio, kad sam ga dovezao, a kakav je sada. Mislim da je mnogo lepši, mislim da sad liči na motor, pre je ono bilo samo bukvalno kostur. Mnogo je vremena i novce ne toliko, jer sam gledao da bude neki normalan budžet da bi posle mogao da ga prodam i da mi se to sve vrati. Ali vremena je mnogo i ljubavi i pažnje posvećeno njega. Inače, sami pokazuju da je 12:20 zato što sam punio akumulator, a nisam stigao da namestim sat. Tako da, inače sada vozim bez ovog prigušivača na auspuhu. Tako da, ako čujete neko pucketanje ili tako nešto, znate od čega je. Po meni, ne žalim ni za čim što sam uložio ovaj motor, jer sam pre svega, ne kupujem ono samo da bi kupio, već sve dobro osmislim pre nego da kupim. Gledam kako bi se to uklopilo na mom motoru, da li bi to što je moglo da stoji na mom motoru. I samim tim nemam ni malo griže savesti za jedan potrošeni dinar. Tež ne potrošeni, nego uloženi dinar koji sam uložio ovaj motor. Pardon. Eto zašto ne, zato zašto žurim kući. Jer sam bolestan i ne bi samo da pogoršam stvar. Mislim da vam se svidio video. Kao što sam rekao, evo, po 150. put ponavljam da sam sada uradio samo review motora, jer imate ceo kompletan test o samom motoru na kanalu Šone San. Ja sam sad samo uradio review onoga što sam ja promenio na motoru, što nije fabrički i ono što nije mogao on da vam kaže, jer nije znao, naravno. Tačnije, on je pomenuo za auspuh, pomenuo je za kilometar sat i za još par stvari, ne znam šta još, ali ovo je došlo posle. Da, pritom u međuvremenu sam nabavio i onaj kao punjač sa 12 volt. E sada, to je mnogo dobra stvarčica kada putujete negde i kada znate da ćete se da se vozite duži vremenski period, znači nećete gasiti motor i da idete lupam 400 km u jednom pravcu i da pritom možete da stavite taj punjač ovde negde, da vam stoji i da vam on tu puni telefon ili šta već vama je potrebno, ne znam. Ali ako kao meni lupam, i da pritom čim završite sa tim punjenjem, preporučio bih da odmah to skinete sa akumulatora, tačnije da otkačite, ili da napravite neku, ne znam, neku svoju prepravku na tome da možete čim završite da ga isključite, znači da vam ne vuče struju sa akumulatora. Jer on ima kao na sebi neki prekidač, ali to uopšte nije to što bi trebalo da bude. Jer evo na primer, sad ja meni što se desilo, ja sam isto tako krenuo da se vozim, bio mi je prazan telefon i rekao aj taman da testiram taj punjač da vidim da li valja išta. E onda kada sam
šao sam, stavio sam, pošto nema mesta napred, stavio sam tu kod zadnjeg sedišta, ispod zadnjeg sedišta da mi se tamo punjač, jer tu imam kao mesto za prtljažnik. I stavio sam da se puni i nadam se me niko ne zove i da mi ne pišti u mikrofonu, ali nema vez, tu će se sve jedno. Gdje sam stao sad, jebemo mater, da. I stavio sam se puni i onda sam sreo nekog poznatog i... Motor je stajao možda nekih 10-15 minuta ugašen, a naravno telefon se i dalje punio. Za tih 10-15 minuta, kada sam došao do motora i dao mu kontakt, on je samo isključio kontrolnu tablu, znači nije mogao da se upali ovo. Ja iskreno nisam znao šta se desilo, ja sam mislio nije valjda crkla tabla. I pokušam da zaverglam, vidim neće, samo mi imalo je struje jedan put samo da mi izbaci ovako ovdje onu lampicu da je prazan akumulator i to je to. Naravno upalio sam ga posle na gurku, otišao do kuće, stavio ga na punjaču, vidio da je skroz prazan akumulator. Naravno u tom trenutku sam odmah čim sam skidao akumulator, otkačio sam i taj punjač. I sada ću da vidim, ili ću da ga držim tako sa strane pa ako mi zatreba da ga povežem, ili ću da napravim neku prepravku. Sve u svemu veoma korisna stvar, ali ovo nisam rekao da bi nešto vređao sad taj proizvod ili ne znam ja šta, nego sam rekao da bi čisto imali opreza ako putujete negde. Ja sam sad bio tu u selu, mislim nije mogao ništa da mi bude to što mi se ispraznio akumulator, ali otišao sam kući, napunio sam ga. Ali ukoliko ste na nekom putu, to je stvarno neka stvar koja ne bi želio da vam se desi. Jaj, beži kuco. Tako da to je to za danas. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada lajkujte ovaj video, podijelite se svojim drugarima i pretplatite se na kanal za još videa. Do tada, pozdrav!